Ajmo još jedan snimak. Dok se sad tu iznad mene malo razvedrilo, a okolo je oblačno. Evo i dalje je mamac žito. Ajde vidimo. Da li će se možda bolje vidjeti snimak kako nešto upecam. Možda nešto i upecam. Kažem, žao mi je sam što ne vidim ja odavde kroz aparat plovak. Nadam se da pratim dobro. Malo je nezgodno snimati, pecat. Ali, jebik. Ali pravom pecarošu čak ni to ne smeta. Sad mi izgleda skinulo žito, ali ostalo je možda zrnce 2. Sad sam blizu bacio. I što izbacuje? Sitna neka kesegica zeza. Evo je. Sitna, šta sam rekao? Ajmo pauzu staviti. Vidi ovog što se rica. Ludio. Evo nastavak. Opet žita. I opet zabačaj. Sad sam malo bolje trefio daljinu. Sad ćemo da vidimo. Peca odmah, ali evo je. Ljudi. Aha, ovo je dobra. Vidi. O ljudi, vuče ko prava riba je. Ovo vjerojatno. Vidi što pravi virov. Neko bi mislio da je riba je. Ohohoho. Ko da zna. Lep jaz. Vidi. Pauza. Evo ga merdov. Znači ovo mi se baš posrećilo. Ozbiljan. Ede ga. Ohohoho. Vidi ga. Ajde, zabodi mi udicu u ruku još kakav si. O ljudi moji, neće da se smije. Vidi. O, zlo jedno od jaza. Oho, lep. Super. To sam da vidite, ako ćete doći pecat ovdje. Mogu mi ja doneti ribe. Mislim za 20 kuna kila. Aj, čao.